Boža Petrović, internacionalni sudija, inače u svetu šaka. Omatorio je, brate, Igrinić u šak i Sikeljuć vas. I se omatorio, sa nama je do duše i kao takmičara, pošto mi ove članove rukovodstava po pravilu volimo da dobijamo. Gospodin Mirko Dimitrijević, član upravnog odbora Šahovskog saveza Beograda, Šahovski savez Beograda inače puno čini i pomaže, samim tim i Mirko koji je i predsjednik šahovskog kluba Slep i Napredak, a danas je ovde sa nama i pomogao nam organizaciji, danas ovde sa nama kao takmičar. Ova dva dana uglavnom su takmičari pre svega iz Beograda, imamo naše drage goste iz Šapca, ali i svi mi zajedno imamo drage goste i oni su nam gosti iz Banja Luke. To su šahisti iz Saveza distrofičara Republike Srpske. Ajmo da njih pozdravimo ovako jednim aplauzom. Mi im ovim nismo do kraja oprostili što su kasnili, tako da moraju da dolaze idući godin. Dobro, ljudi, vama hvala. Hvala i na fair borbi. Završen je i treći po redu međunarodni šahovski turnir i kako to i sledi, svi smo mi pobedili i u to ime čestitke svima, a da proglasimo one koji su ovom prilikom bili najbolji. I kako to po pravilu ide, od trećeg mesta, treće mesto i bronzanu medalju. Jani Stepan za 5,5 poena. Drugo mesto i srebrnu medalju. Cimeša Rajko. Gospodin Cimeša Rajko. Gde? Evo tu je Cimeša. I pobednik. Prvo mesto i zlatnu medalju. Gospodin Vulin Milorad. Pobednik ovog turnira je gospodin Milorad. Čestitam. I njemu kao pobedniku pripada i pobednik. Hvala. Hvala. Pa, znači, treće mesto na prvenstvu Beograda osvojio je Jan Stefan. Dupla nazad. Bravo. Bravo, Stefane. Na jednom turniru dve medalje. A bolje da je dobro, nije. Na jednom trošku. 2000 evra. To je možda jest. Ne. To je lepše. Drugo mesto i srebrnu medalju. Je li Rade ili Rajko? Rajko. Rade, ali Rajko je sve vodi. Rajko mu je pristanje, pravo. Bujim, i gospodin. Ljudi, još jednom hvala vam svima, ne zamerite, bilo je sigurno dosta propusta, ali je želja da igra bila iskrena i smatrajte se pozvanim i narednih godina, pozovite i svoje prijatelje i vi se odazovite, a slobodno sugerišite još šta bi trebalo otklanjati, šta ispravljati, na koji način da ovo učinimo, da nam svima bude što interesantnije, što lepše, da uživamo u onome što volimo. Šampiona, čestitam. I da se zahvalimo Čika Boži. Čika Boži se... Šteta je što nije malo mlađi, malo lepši, ali ovakav kakav je nama najbolji. Pa šta je, ovo je tako, priroda je tako.